Kako ti komentariš? Ajde pomalo Filipa Cara i Dalilu prokomentariš ženu. Pa nisi mi rekao, evo pita, pa sad ti kažem. Njih da prokomentariš. Jok, mamu moju, njih. Ja iskreno ne znam za ovih pet sezona da sam mogla, da svakog sam mogla možda da prokomentarišem, ali njih dojela, ja ne znam kako bi to... Može neki psihijatar da ih prokomentariš. Pa zato tebe pitam da ti prokomentariš. Pre. Pa ja ne vidim način, šta bi prvo... Ja sam udata žena, bila sam u realitiju 10 meseci. Čitavu dvojku. Sanja to zna. 291 dan je provela u zadruzi. Je, tako je. Tačno. I pazi, sad kad neko se razvede u toj zadruzi, to je meni... Evo da se ti sad za crnim stolom, kako bi njih prokomentarisala? Ma ja nju ne... Evo sad si zadruzi, hipotetički. Majke mi rođene, evo, razmišljala sam par puta da sam u situaciji da budem tamo ispred nje ili njega, meni potpuno sve jedno. Da. Ništa ne menja stvari, šta on radi, šta ona radi. Normalno. Šta je ono? Pa viš ne znaš, a pitaš mene. Pa ja sam voditelj, najlepši voditelj kojeg je ova žena malo pre videla. O, je videla... I ja zato sada zovem ljude lepe, isto i pametne, da oni prokomentarišu, da ne bi ja bio i lep i pametan ovde, zlato. Nema tu pameti. Možemo da sagledamo iz više... Kod njih? Iz više uglova, iz kog ugla da sagledamo, odgovor ne mora... Može i ne mora biti pravi. Reci mi jednu stvar. Nemam šta da kažemo. Evo, stani, konkretno pitanje te pitam. Znači, da li postoji granica u nekom samopoštovanju, u nekim moralnim načelima i normama, razumeš, i nekim stvarima koje se ne ruše, ili jednostavno idemo zarad love i svega do kraja? E, pa ja vam prosto sad dao otprilike odgovor koji sam ja tačno htjela da ti... Pa vidiš da moram i ja da budem pametan ovde. Ne, samo jedan tačno, pa moraš. Čak i umjesto gostiju. Preznojala si nam voditelja. Ne, znaš o čemu se radi? Jedna jedina opcija koja postoji kao relevantna ili ti moguća je da su definitivno unutra za ozbiljnu love. Da. Pa čekaj, i ubiju sebe, dignu se, ostavi muža, ovaj s 15 žena, ona se muva s trećim, priča jedan dan jedno, drugi dan drugo. U jednom trenutku ti se učini korektna, iole normalna, za 15 minuta to više ne važi, brišemo, pišemo, važi, jak sam, nisam, pizda sam, nisam, čovek sam. Kako si mu otila za ruku, ovo ćeš se po devojčicu od 12 godina, daj lepo da se pozdravimo. Ne, stvarno ne razume, majke mi, stvarno ne razume. Nisi meni, gde pevaš ti da dođem, ja te čujem malo. Znači, sad imam ja taj deo za reklamu. Ajde, požuri, zlato bre! Znači, petak, molim vas, dođite u Dorčoletu, to je jedan od boljih klubova. E, a znaš šta se? Gradu, Subota Frida, band Veska Vučkovića i ja, eto, bit će nam zadovoljstvo. Petak, Dorčoleta, Subota Frida, je li? Da, tako. Pa lepo, si se ti namestio. Pa nije loše. Boga mi nije loše. Nije loše. Zvaću večeras da rezervišem za onu tamo nedelju. Pa otprilike... Pošto nema mesta, znaš. Tako, tu peva. Vidiš kako ti to već znaš. Tu peva naša kraljica. Ništa, okej, pričat ćemo malo pre... I to je točno. Kako za koga, kolega? Sanja, evo, dalje moj, ja već znači, nevrovatno. Pusti ženo, kaže nešto. Ja je pustim da kaže ona, samo se razumeš u... Ne. Ja pokušavam da dignem tebi hajp, da dignem tebi hajp i cenu, da kažem da nema mesta, a ona kaže kako za koga. Ali kako za koga, za mene uvijek ima mesta.